Ministar odbrane Republike Srbije Bratislav Gašić razgovarao je proteklog vikenda u Svrljigu sa predsjednicom opštine Svrljig Jelenom Trifunović i narodnim poslanikom Milijom Miletićem o aktuelnim problemima svrljiških sela koja su danima bez struje. Ministar Gašić rekao je da je Vojska Srbije uvek uz svoj narod kada je najteže, kao i da će Vojska Srbije ostati na teritoriji Svrljiške opštine narednih nedelju dana, gde će zajedno sa radnicima elektrodistribucije raditi na postavljanju novih stubova, ali pre svega radiće na zdravstvenom zbrinjavanju stanovnika sela. Ne znam šta još može da se ovoj našoj lepoj zemlji desi. Vidite sami kakve su razmere ove katastrofe u Svrljiškom i Knjaževačkom kraju. Nešto što niko nije mogao da predvidi, nešto gde prosto ne znamo šta bi mogla da bude preventiva protiv ovakve elementarne nepogode kakve je zadesila ovaj kraj. Najbitnije nam je bilo da svaki stanovnik ovih sela i oko Svrljiga i oko Knjaževca prvozdravstveno bude obezbeđen, da ne oskudevaju u onim najosnovnim životnim namirnicama. Vojska je naravno po ko zna koji put pokazala da je uvek u svoj narod i sa svojim narodom i danas i ovih dana smo ovdje i ostaćemo i narednih nedelju dana zajedno sa radnicima elektrodistribucije, ali pre svega na zdravstvenom zbrinjavanju stanovnika ovih sela u okolini Svrljiga i Knjaževca. Pomoćemo i pomažemo, vidjeti sami maksimalno sa našim inženjerskim mašinama, sa velikim brojem vojnika i radnicima elektrodistribucije, to jest elektroistoka, na postavljanju novih stubova i naravno tu su i naše agregate da preko njih premostimo i da stanovnici ovih sela dok ne dobiju električnu energiju mogu da imaju sve uslove za život. Onaj drugi deo koji vidite sami danas je razočaravajući, to je na desetine hiljada hektara šuma koje smo izgubili, to je šteta Srbiji koja je ogromna, a koju, kažem, nismo mogli nikako ni preventivno da na neki način sprečimo, jer ne znam, posle poplova, posle prošlogodišnjih snežnih nanosa, posle evo, ovih snežnih nanosa i leda, ne znam šta da učinimo. Tako da, kažem, najbitnije da smo, da niko od stanovnika ovih sela nije ni zdravstveno ugrožen, da sve uslove koje su im potrebni imaju. Tu smo da, tu su i naše intendantske jedinice koje kuvaju tople napitke za sve radnike EPS-a koji su došli cele Srbije da pomognu elektroistoku ovde i hvala im svima na ogromnom trudu, zalaganju i svemu što čine. Situacija u svrljiškim selima u kojima je na snazi vanredna situacija i dalje je teška, ali znatno bolja nego što je bila. Sve snage usmerili smo na osposobljavanje i postavljanje palih stubova. Monteri rade danonoćno, ekipe javno-komunalno-stambenog preduzeća Svrljig i direkcije su na terenu, radnici opštine su mobilni, tako da očekujemo brz oporavak elektromreže i potpunu normalizaciju stanja, rekla je Jelena Trifunović i dodala da vojska zaista puno pomaže stanovnicima ugroženih sela i da su uz njenu pomoć svi poslovi znatno brže odvijaju. Zahvalni smo pripadnicima Vojske Srbije koji su sa nama od jutra do mraka, poručila je Trifunovićeva. Narodni poslanik Milija Miletić kaže da je Svrljigu neophodna pomoć za oporavak, ali i pomoć za zapošljavanje ljudi koji treba da budu angažovani u ovakvim vanrednim situacijama. On je naglasio da skoro sve ustanove i preduzeće u Svrljigu imaju manjak radnika, pogotovo u zdravstvu. Na radnom sastanku u Svrljigu je po drugi put u posljednjih nekoliko dana bio direktor elektrodistribucije Jugoistok Niš Darko Bulatović, koji je rekao da će vrlo brzo sva sela biti povezana na mrežu i da će dobiti električnu energiju. Možemo oceniti da je dobar posao urađen za ovih desetak dana. Desetine kilometara desetokilovatnih dalekovoda su pale, uspeli smo da izgradimo niskonaponske mreže u nekoliko sela, tako da ćemo njih uključiti na agregate do okončanja radova, rekao je Bulatović. Nakon sastanka u Svrljigu, ministar Gašić je obišao sela Krentu i Mučibabu.